Neka nisam hteo, zbog sladoleda. I baš je lepa priča, bili smo na planini Italije, nema vode, nema struje, tu je brvnara, izvor je dolu poloprovali 40 metara i deca mi kažu Iva i Vuk. Katrina je bila mala, Danilo se nije rodio, tata, hoćemo sladoled. Imali su 4 i 3 godine. Kažem, pa ne možemo, kako sad po sladoled? Mi tamo jedemo pečurke, nešto, nema frižidera. Tata, molimo te, pa da li ima 5 kilometara do hotela, do Morike, kroz šumu? Mogu i autom, ali to je neko kamenje, neću, mi dođemo autom i vratimo se. Idu peške. I kažem samo ovako, slušajte, ako mi kažete da ste umorni, a to onaj period kad kažu nosime, vraćamo se odmah nazad. Nećemo. Ako mi kažete, čak i do radnje, umorni smo, vraćamo se, ne, nećemo, idemo i mi krenemo. Idemo, jak tempo, jedno pola puta, pauza, sednem, oboreno deblo i Vuk skida čizme. Ima 3 godine, 3,5. On skida čizme, šta je bilo? A on je dobio preko leta stare čizme koje su prethodne zime nosili. To su one potrošne seđon ulaze kamenčića, moraju notari da imaju čizme zbog zmija. I uzimam čizmu, ona je teška, ne znam, pola kila, šta ovo, ispedio kamenčić, uzmem štap, vadim to kamenčićete i pitam što mi nisi rekao. Neka, nisam hteo, zbog sladoleda. Dođemo tamo, pojedemo, vratimo se, znači 10 kilometara. Bez problema. Od onda ja nemam tu pardona. Inače, ne možemo šetnju bez cilja. Kažu, isto se desilo negde u julu, tata, hoćemo sladoled. I Vuk se seti priče. Kaže, može, idemo peške, ali ako budete umorni, vraćamo se nazad. Ne, tata, idemo. I oni krenu. Na pola puta Vuk je okrenuo igricu. Kaže Vuk, deco, ne mogu, jako sam umoran, idemo nazad. Ne, tata, nisi umoran. Oni njega vuku, idemo, nisi umoran. Znači, dete, kad njima nešto treba, i 10 km bez problema. Pa znači, mogu oni. Mi njih štedimo, nemoj to, pašćeš upravo. Pa čekajte, to je dete, biološki organizam mora da se razvija. I sam bi dodao, dete mora i da se vrti i da padne. Ja kažem, čekajte. Pa dete baš treba u prohodavlju da padne 50 puta. Na livadu, na travu, ne na beton. Da nauče da pruži 1 ruku, 2 ruke, laka trame, da nauče da padne. Ako to ne nauče, imamo povrede danas. Dete padne, slomi nos i zube ili kažu čak vaspitači. Ovako pada, ruke ne ispruži ili raširi ruke kao ptica. Nema ovaj položaj. Zašto? Pa nikad nisu pali. To je to prezaštićivanje.